Ja ste izvinio što nije došao u gaćama. Brate, nisam došao zato što nemam ništa da bučem, sve mi je prijao, pravo da ti kažem, pere mi se tu tamo u mašinu, kad bude gotovo, ovako, baš sam slabo sad. Šta te briga, možeš i ti da budeš... Ali me to ne interesuje, bitno mi je da ima neki, da kažeš, onako vedrih, ljepših tema. Gde ti je bubica samo, bubica? Ne šekiraj si ništa za bubicu, to su godine iskustva i kad treba i kad ne treba, ja znam kad treba da iskinjem, kad ne treba. Pa dobro, recite nam, pomirenje je palo. Ne znam koga prvog pitate, ko će prvi pričati. Dogovorite. Pa evo, dobar dan još jednom svim gledalcima i slušalcima. Šta bi ti rekao, pomirili smo se, prešli smo pre neko jako ružnih riječi, prešli smo preko nekih stvari koje... Ne treba da se dešavaju ni nama, bilo koje je ukućano ovdje, pogotovo ne nama koji imamo, da kažeš, i godina, imamo i porodice, imamo i sve onako, da kažeš, što ne treba da se desi. Mislim da je to bilo neminovno, da će doći do toga, pogotovo što otprilike znamo koje su to, da kažeš, koja je to jačina odnosa između mene i nje? Naravno je kad tada pukne, tako da još više nas je ovo sve zbližilo, nažalost. Takva situacija, mislim. Situacija! Situacija i njome, šta priča njome, brate, njome me izbacila iz kreveta, realno. Da, desila se situacija, žao mi je. E, pa primetili su i gledalci iskreno od kada ste se pomirili da... nikad takvu bliskost nisu vidjeli, Janjuša nisu vidjeli u ovom izdanju nikada, tako da eto imate puno podrške. Pa ovo je prvi i posljednji put da će me ovako vidjeti u ovome, da kažeš, ona je, da kažeš, za mene posebno nešto i dosta nas je bilo udajala ta svađa koja se desila, onako nas je smorila, iskreno da ti kažem, i mene i nju nismo imali života tih 15 dana, bilo je baš onako monotorno i nismo bili ni za kurac, što bi rekli onako. Najiskreno. Onako pošteno. Pošteno, brate, po srpski ni za kurac nisi, pogotovo u ovom prostoru gdje vi ste, eto da kažeš, po prvi put i znate kako to deluje ovdje i kako je i šta je. Sve je pojačano. I šta da kažem, oprostio, nisam oprostio to, nego sam, da kažeš, zaboravio i vremenom ću oprostiti, jer bilo koja greška i situacija se desi i meni i njoj slično tome, to bi bilo baš onako jezivo. E, a može samo... U tom slučaju daleko bilo sad, potrebalo 21 dan. Da. Mi smo svi ovo očekivali, znali smo da će do pomirenja doći. Čujem, brojali ste poljubce, tačnije Aneli. Izbrojali smo od jučer 24 sata. Poljubili smo se oko 15.000 puta. Možemo da vidimo, eto mi jedan poljubac. Pa dobro, gledate cijeli, gledate nas od jučer ujutro. Ja mislim do sada, koliko je sad sati? Dva, da već ima sad jedno 20.000 poljubaca. E, nećete nama da učinite ovako za nas. Tako da gledate 24 časa upravo u vodobranima. Tako da, molim vas, poštenite nas. Sad se razočarala malo. Usta su nam utrnula više. To je ono kao na svadbi, znaš kad ti čestitaju ljudi pa idemo ono levo, desno, pa do kraja ne znaš gde su ti usta. Pa je... Eto, ali stvarno, eto, šalu na stranu. Pazino, interijer. Šalu na stranu. To je ta energija. Šalu na stranu, nadam se da će ostati ovakav odnos i da se ovo neće promijeniti, jer mislim da trebamo jedno drugom ovdje i da je mnogo lakše da ovaj reality prođemo onako zajedno. Pa svakako, naravno. Jer kad jednom, kad na početku u reality osjetiš nešto što je možda i veliko, ako nije veliko, ono će nestati, a kad osjetiš da je baš nešto veliko, ono ne može prestati u reality nikada. I nekako delujete... Do kraja reality-a ne može prestati, može samo da ti... Koliko god da smo se trudili, odmaknuti jedno od drugog nije uspjelo, sve jače i jače je, tako da... Tu smo, gdje smo, volimo se, svaki dan sve više i više. Kaži mi, Aneli, šta misliš o tome, obzirom da sam ja prošetala do pušione, vidim da je u garderoberu žestoko, kontrabanda se sprema, ogovaranje u toku, još nemam informacije iz prve ruke.
kako ćeš da se nosiš sa tračarama i sa ovim obožavaocima pod navodnicima vaše veze? Pa, gledaj, da ti kažem... Mogu ja odgovoriti prije nego što mogu samo vam popuše kurat. Bilo je ovo da, realno. Čestitka od Janjuševića od Zagarde Robert. Svako bilo šta može da uradi ili nekome da pada na pamet, može samo onako da bi popušio lagano kurac. Da ne kažem kurac na televiziji i na radiju, da reći ću kurčinu. Ja ću malo ljepše da odgovorim. Evo ona će malo ljepše. Mogu da rade šta god požele. Onaj, mi znamo koliko se volimo, to smo i... Mislim, nit koga diramo, nit ćemo koga dirati, nit nas ko interesuje. Možda ih boli vaša ljubav. A ako nekoga boli... Mislim da to više niko ne može porušiti. Evo, nakon ovo provedeno, ova 24 časa, vi ste imali priliku, opet kažem, vidjeti nas i gledati i gledalci. Mi se nadamo svadbi jedno iskreno. Pa... Vidjet ćemo šta. Eto, samo smo se dogovorili da nećemo dolaziti do tih seksualnih odnosa, da. Jer mislim da to stvarno nama ne treba. To ćemo izbjeći. Eto, mi se igre spavamo. Mislite da možete, a? Možemo. Pa, možemo. Mislim, jeste teško, ali... Daćete sve od sebe. Naravno. Daćemo sve od sebe. Nećemo ništa sad da ono... Nije da mi ne želimo to da uradimo, ali mislim da nema potrebe. Pričamo o svemu, tako da neke intimne naše razgovore nećemo davati. I ne treba, nešto treba zadržati za sebe. Iskreno. Dogovaramo se, pričamo tako lijepim stvarima. Tako kome god budemo smetali, ja sam rekao šta može. Da, da, nećemo da. Ne znam da. Ako ćete da ponovimo, nemoj. Ću, drag gledalac, da mogu da vam popušam kurac. Tako da ne mogu, bukvalno, ne diramo nikoga, niko nas ne interesuje, ako ćeš iskreno, ne zanimaju nas ljudi, osim ljudi sa kojima se mi družimo i ti ljudi sa kojima se družimo, također oni nas... Također mogu da ne... Ne, oni nemaju taj, da kažem, amonizitet, taj prema nama, niti smo mi njima smetnja, da. Niti bilo šta. Čak mi smo i navijači bili, vatreni sa zastavicama, moram da kažem. Vi ste sinoć glasali u stvari ko koga više voli, ali ja sam zamolila Drvence da napravi anketu vani da gledalci odluče šta oni misle ko koga više voli, Janjuš mene ili ja njega. Vi ste većina glasali. Eto, čuli ste Aneli, molim vas glasajte, anketa će biti ko koga više voli. Anketa, pa eto, volila bi da nam saopšti. Sljedeće srijede ćemo vam reći. Eto, možda sljedeće srijede ili neko da nam saopšti šta su dragi gledalci mogli da skonta iz ovog odnosa. Stvarno, da. Stvarno bi voleo eto, da, kako se zove, naš odnos bude onako jedan normalan odnos koji je dvoje normalnih ljudi. Ja nju, da kažem, smatram jako normalnom, okej, ljubomornom. Smatram je ljubavno, ali i smatram također jednom normalnom osobom, gdje mi je da kažeš, znaš, ono, dokazala u par navrata da zna da bude jako loša na jeziku i zna da se svađa, ali također mi je dokazala da nije neko ko je agresivan i ko stvarno ne želi te stvari da radi. Eto, sinoć smo se malo, da kažeš nešto, sinoć smo imali neku, ono, raspravu gdje ja mislim da sam ja u pravu, gdje ona misli da je ona u pravu, ona je otišla samo i bila sama, nema tu tenzije, nema ja sam tu, bila tu svađa. Ne, nema, stvarno... letele su haljine, cipele, skupljali smo sa lustera. Nije. Šali se Kačavenda, ne, stvarno, Aneli i ja smo baš bili u tom trenutku zajedno, ja sam tamo u invalidskoj sobi pored Anelinog kreveta, tako da ona je bila sasvim, razgovarale smo, ćaskale smo. I eto, baš mi je drago što se tako jučer završilo. Šta da vam kažem, ja sam stao uz nju ću i biti do kraja, nadam se i ona je uz mene. I to je jednostavno tako. Imam jedno pitanje. Žao mi je, ja sam pokazao, na primjer, neko će reći, da, ti si prešao, svi ovdje prelaze preko nekih stvari. Ja stvarno ne mislim da ona tako misli što je rekla i ne treba to da... A i dobro znamo da napolju svašta kaže. Joj, to je jasno, mislim. Ko da, ne, to ne radi se o tome, radi se o tome što nešto ne očekuješ od nekoga, ako me razumete što ću da kažem. Ima ljudi od kojih očekujem i boli me kurac. Yeah. Ali također sam ja jako ružne riječi rekao za jednog, da kažeš čovjeka koji... je otac i koje to su riječi koje također su isto ružne i nikad ih više neću ponoviti na ovoj televiziji, niti bilo gdje. To je za mene onako ružno, baš ružno. Ja baš mislim ružno. Da je to običajna stvar, znaju svi da se to dešava i u životu. Ma nije znala kako da me povredi jer mene niko ovdje ne može povrediti, a također i sad mogu i da mi to vrijeđaju, jer me ne može ni sad to povrijediti jer sam u glavi skonto. Ispričat ću vam jednu situaciju samo, ako nimam vremena naravno. Da ispričam. Jedan naš košarkaš proslavljeni bio je, da kažeš, do skoro, nije do skoro igrao, ali onako bio
jedan od naših najboljih košarkaša svih vremena je, dok je, kako se zove, igrao za našu reprezentaciju na olimpijskim igrama nama donio, da kažeš, zlato, svi su ga hvalili, svi su govorili za njega, tako da kaže da je najbolji. Posle je prešao iz jednog kluba u drugi klub, cijela hala mu je govorila da mu je žena kurva. Cijela hala je govorila da mu njemu žena kurva što je on prešao u jednog kluba u drugi klub. Pa da. Znači on je sjeo na stolicu, na klupu i počeo da plače. Stvarno? Da. Neću da spominjem to košarkaša jer mislim da njemu ovdje mjesto nije u ovom realitiju pored ovih ljudi i čast izuzecima, ali jednostavno je čovjek sjeo i počeo da plače, ne vjerujući šta se dešava. Jasno, i to je samo da kažeš, onako on je u glavi, njegov, da kažeš, cilj je bio da on sebe u glavi, da to je budalaština, ako ste me razumili što ću da kažem. Da ga ne dotakne zapravo. Znači, da ga ne dotakne, mora nekoga dotaći. To ne možeš ti, ne bi bio. Ja, na primjer, je ona vidjela koliko meni znači moja bivša žena. Naravno, pa kako. Znači, to ne može da se dešava. Znači, ona je bila sa mnom, ja sam čovjek koji je pravio sranja, imam poštovanje prema njoj. Inako naš odnos, i da smo se, da kažeš, pomirili, nikada ne bi mogao da bude odnos koji je bio šta sam ja sve u životu napravio. Da se razumijemo. To nikad ne bi moglo da se ispegla, iako je ja volim najviše na svijetu, ako me razumijete. Ona mi je rodila dijete i to. Tako da njoj, isto bi tako sutra i za nju neko da uradi to, otkino bi mu glavu. Je li tako? Pa, logično. Znaš, da je meni muško to reklo što mi je, na primjer, onda ja ne bi, znači, prosao bi mu zube. Ali opet, eto. Dobro, nećemo. Tako da nećemo o tim, da kažemo, zubima, teškim temama. Ja imam to nešto konstruktivno. Znači sad ovako, Đedović Matora i ja spremamo jedan performans za Elitoviziju. Ponovo ćemo očito Đedović i ja biti. On je sada bivši kum, obzirom da je Maturićka u procesu razvoda braka. Ja kažem... A budući naš? Da, sve smo sahranili. Da. U ovom realitiju, znači pokojnog verenika, kumstva, prijateljstva, lažna i prava. Njega zovemo bivši kuma, ja sam lažna kuma. Dobro. Tako da možemo eventualno se ponudimo da kumujemo ukoliko bude vaša lažna svadba. Tako u realitiju. Tako je, za svadbu evo čekamo šta će se desiti. Ono, da li ste aplicirali za venčanje u pa, unutar dobili realitije? Smo neke ponude, tako da vjerovatno će se to desiti. Jaške, moram ti kaži samo ti nama se kako izgleda svadba, ja to nikad nisam moram gledala. Moram se pohvaliti samo sa jednim poklonom koji sam dobio pre nekih par dana. To je stik od... ja ću se samo opustit, ćete me samo 10 sekundi za da pozdravim. Stik sam dobio od Adeline mame, 63 marke, 33 eura stik. To prvi put u životu vidim da 33 eura stik. Evo, ja bih koristila priliku samo da se zahvalim svoje poruči na stvarima, da rečem svoje mami i sestri da mi čuvaju moju čerkicu, da mi je paze, njeguju, ljube, maze, oblače toplo. Mama, eto, prosto se desilo, zaljubila sam se. Nemojte mi šta zamjeriti. Perite nori zubiće 3x4 dnevno. Volim vas puno. Hvala vam na svemu što ste mi postali. Hvala vam na soljama. Ako nismo normalni, zamjerit će. Zaljubila sam se. Desila se ljubav. Vodi vam zeta kući. Čekajte na strašenih ruku. Vama puno hvala. Eto, želim samo jedno pitanje. Prvo me zanima koji je to brend, odakle dezodorans od 33 eura. Zašto si skinuo? Ostavi to da... Evo. Možemo da pogledamo samo. Evo, ja pogledajte. Pa poslali su moji muški dezodorans 63 marke. To je... Lažni dezodorans. Muški dezodorans. Sad... Možda su oni to stavili tu cijenu samo... A pa bioterm, izvini, molim te, bioterm, pa nije šala, brate. Miriše kao rano proleće. Nego šta ćeš ako se aktiviraju ovi lopuždare po kući pa ti ga ukradu? Pa, šta će da se desi u tom slučaju? Pa vidjet ćemo, do kraja realitija 7 mjeseci. Mama, volim te i ne možeš šta zamjeriti, sve je okej, zaljubljeni smo. Janjuše, daj kratki opis, kako izgledaju te svadbe, ja nisam imala priliku da popratim ranije. Da, jako me zanima i da li biste vi pristali da to bude neka snežna varijanta oko praznika? Pa ne znam, iskreno vidjet ćemo, eto nama je sad ovako, kako nam je, volio bi da nam bude ovako do kraja. Stvarno ću se potruditi da i ona
ne obraća pažnju na druge ljude. Ja sam, već imam iskustva sa tim, znam pojedini ljudi da uvijek će naći nešto što se mene tiče. Malo pre sam objasnio šta mogu da udara. Ne želim da ponavljam da mi opet popušaju kurac. Ali, eto, Milena... Ne, moj slučaj ponavljaš da ti popušaju kurac. Da, naravno. To je baš nepristojno. Generalno ćemo... mi smo sami za sebe, eto, imamo ljude sa kojima smo jako dobri i to je to. Hvala vam puno. Da se plašite Maja Marinković i Jovane Psiha. A ne bi da spominjem nikoga. Stvarno, ti kumo, nismo je... Organizovana banda. Nikoga se ne plašimo, niti nas ko interesuje, niti treba nikoga da interesuje. Ja bi da se završi u ovom lepom stilu. Naravno, naravno. Evo, ovaj dezodorant ću da vam vratim. Jedva čekamo svadbu, ja se prijavljam da kitim, naravno da uzmem neku lovu. Znala sam šta ću da beru. Veliki pozdrav za sve naše prijatelje. Mnogo mi nedostaju moji drugovi u Nemačkoj i u Beogradu i u Crnoj Gori. Ne znam, stvarno, ne spominjaju mi baš često jer onako, znaš, nekad mi bude glupo da ih ja spominjem, neko možda hoće da ga spomenem, neko neće. Znaš, da mu se spomene ime jer su ljudi, dosta njih je u nekom i svom privatnom biznisu i ljudi su totalno van ovoga, ali gledaju me i znam da me podržavaju. Šta god ja da uradim, oni će mene podržavati. Jer jednostavno oni su mi drugovi, prijatelji, znam koliko me vole i znam kakvim smo odnosima, tako da ih pozdravljam sve generalno. I ja isto pozdravljam također i Janjuševe sve prijatelje i svoje prijateljice, Sanju, Nizi, Minu, Anči, znači volim vas puno, falite mi, Sita volim te, mama volim te, brata svoga volim, naravno najviše isto na svijetu, pored cijelu Nura, znači šta reći. Također naše ljude koji nas podržaju, moje kraljice, one su žene koje su uz mene svih ovih godina ovdje, šta god sam ja radio, tako da ja ću biti jako normalan u ovom odnosu i mislim da oni moraju biti uz mene šta god da se desi. Šta god da se desi, to su neke moje stvari. Znam ja odlično da li nešto valja, da li ne valja. Ja nisam mali. Ja radim onako kako ja osjećam. A da krenu oni to što Jaške bi sad tu... Pa ja bi iskreno to krenuo bi. Onda smo da ležimo. Eto, hvala vam što... Onda smo nazad vreve, tako da... Mislim, vi ko da imate šta o čemu da priča. Idite, bojimo se ovo, je. Znači, mora... Okej, hvala što me... Vreva, volim te, Sita, volim te. Prelepi ste, hvala vam puno što ste došli. Još jednom srećan rođendan, Milena, također, tako da... Također, da, sve najljepše ti želimo. Možete da ponesete samo ovo da ne pokisne, dajte Vanji to nam treba, tako da... Ništa, dragi gledalci, toliko u mojim poklonima i tole papir su... Dobit ćeš poslije 100 dinara i od mene, tako da znaš... Može, može, što se mora, nije teško. Tako da ništa se ne sekiraj. Aj zdravo, zgodni ste. Hvala vam puno. Uživajte, odo smo. Ćao. Eto, htjeli ste da ih čujete, naravno bili su to...